Не знаю, где вот этот спорт, вот этот стрим, что вы. Ёж не зашло, брат. Не маешь. Ima I ona i od da, jučera. krenuli smo sa streamom. Dobar dan svima, koliko vas ima i da vas nema, nema problema. Pozdrav, Danas pozdrav. ćemo streamati Balkan Gaming piše stream. Znači E, da ali ne, vidi jedan operator. ali nema opet, e, ali nema opet. Pa nema Znaš kod da... tebe, ali kod mene ima. Kako mene nema slušavate? Kod mene je krenulo. Evo, evo sad, Pa evo dok sad se ide. ovo čita, čoveče. Eto, krenuli smo sa streamom. Krenu, čekaj da lajkujem, brate. Odmah lajk. Odmah, Uvijek imam brate. obezbeđenog bar jednog lajkera. O, Jer više znam im, da ja... lajkuju. Imam više akaunta. Tako da upošta dobro. Znači imam obezbeđeni veći broj lajkera. Obezbeđeni broj lajkera, brate. Samo da uđem ovamo sa... na Gmail. Dobro, ljudi da moraju da znaju. Tako je, ne mora da znaju. Ali znaju, ti si to javno rekao. Pa, nije sve moje, jedan je burazeru, tako da, kao da Znači, te imam, ne. ti samo pomažeš istinu. Tako je, brat. Dobro. I, šta ova igrica ima? Imamo staff, to su ti ljudi. Dobra igrica, a? To su ti ljudi. Pa gledaj me, E, čoveče, pa ja bih čekaj, samo da me lajkuješ. to je ono što je gulo bilo, znam šta je ovo, Da, brat. znači imamo staff, to su ti zaposleni. To je dobra Koji igrica, primaju brat. platu, od mene. Tako je, Primaju tako je. platu od igrice. Imamo vehicles, to su vozila, i equipment, to su... To je oprema. I to se... Aha, ajde, pričaj. ...kupuje preko shops i levo se pojavljuje šta imate na raspolaganju. Pa se to onda, vidite gde je squads. To su ekipe. Tu se to raspoređuje. Znači, kupio sam desno ljude, stavio sam ih na sredini, preko new team, nova ekipa. Biramo, ovdje imamo razna vozila. Daba, davaj Google Chrome, brat. Imamo motor, automobile, kombije, imamo helikopter. Helikopter sam kupio da može brzo da dolete, da odmah uhapse nekoga ko treba. Ko nije bio dobar. Tako je. Imamo, zatim, ove... bolničare što leče, imamo vozila, imamo obična kola, neka ambulantna i helikopter i neka brza kola kao policajska kola. E pa to jeste ona igrica što je I, u bilo. Da, to je to, pa on mi je to rekao. A to je ta igrica, vidi gledaj što je. Odraz goluba koji je zauzet trenutno. Tako I je. Imamo vatrogasna kola koji gase požar i otklanjuju neke prepreke na putu kada se recimo dvojica sudara na prvu des. Ili spašavaju mačke. Ili šta već. Ima i to. Kada se desi ta misija. Inači fire truck, to je taj požarno vozilo. Tehnički taj za popravke. Imamo za požare pick up. I helikopter koji gasi isto. I sada možemo da krenemo. Ja sam rasporedio ekipe po nišu. Imam i plus neke pare, mogu nešto da kupujem, nego neću sada. I evo ga Niš kako je raspoređen. I partija traje jedno, šta ga znam, evo piše 8 minuta. Ja ću sada da brzo. I odmah imamo prvi zadatak. Neko je hakovao nešto i mi imamo da ga uhapsimo. E to je dobra igrica mnogo. I posleće mi helikopter. Evo. I taj krivac se nalazi negdje na bulevaru, znači na bulevaru ima hakera, to nešto mi sumnjivo, možda i u stvarnosti ima hakera, na bulevaru nemam pojma. Moguće. I sad ja tu ubrzam, da ne čekam, da ne gledalci ne čekaju. I oni sada rešavaju tu slučaj, evo, 35 sekundi rešavaju slučaj, po normalnom vremenu. Također ovi ljudi imaju određene sposobnosti, neko bolje vozi od policajaca, neko bolje puca. A kad ih je više, onda brže rešavaju slučaj. Također imamo, to je baš realna igrica, realna mapa. Imamo baš tačna mesta na mapi gdje se stvarna policija nalazi i gdje se nalazi stvarno vatrogasci i hitna pomoć, bolnica, ambulanta, šta reći.
E, dobra Aj, Ivnica, mnogo helikopter leti je. pravolinijski. Dobra Evo, Ivnica je. dobro, dobro, odlično. Evo, stavio sam, znači, taj motor da ide po Durlanu, ovaj da ide dalo po Trošarini, ovaj ovamo da ide, ne znam, mora da usporimo. Terorista se nalazi u Nišu. U garaži hitne pomoći došao terorista, čovječ. E, dobro što sam stavio tamo neko vozilo i me pobija tamo ljude. Hvala, brat. A ovamo, znači, imamo drugo vozilo je negde tamo kod 10. Kod 9. maja, ne, 9. maja ovamo. Imamo kod železničke stanice jedno vozilo hitne pomoći, jedno policijsko vozilo. Jedan vatrogasac je gore u Šljaci, jedan je gore u Komrenu. Jedno vozilo je kod fakulteta gore i helikopteri u centru. Ja, dobro odradili oni su njima. Dobro, dobro. I sad imamo poziv. Nepoznati poziv. I taj čovjek mi se žali da je negde loše parkiran auto. Ne, neki auto je parkiran negde. Ja ga pitam gde. U na mestu gde nije dozvoljeno parkiranje. A mi pitamo za adresu. I on kaže u Mariborskoj, u Komrenu. Pa naravno, u Komrenu to mora. Uvijek da se desi neko čudo u Komrenu, svaki put. Tako kada je. Ovo čudo. Ma sve je tako. Eka, ima i BG, ima i BG. Ima, ima, ali ja sam skinuo Niš. Danas po Nišu. Pa imamo po Nišu danas. Stigao mi drugi poziv. I onda ja ima razna pitanja, a ja mu odmah kažem da ne bih ulazio dalje u diskusiju. Proverit će to policija. Tako je, a također ispod vam ide, ako ne znate gde se nalazi, neće nam kaže praćenje poziva i posle tipa minut, prođe minut vremena, otkrije se gde je taj poziv, odakle je došao. Automatski. I ako vas zove neki nepoznat broj, dešava se. I on ga otkrije da je, dakle, taj. Tako da, ako se neko šali, i taj bude nađen. Nema nedodirljivih. Ovde bar nema nedodirljivih. Pa što man? Evo, ovi rešavi dole slučaj. Pucaju se tamo sa ovim teroristima. Ja sam poslao hitnu pomoć da ih pokupe. Međutim, ova moja hitna pomoć ima samo jedno mesto, pa ću morati drugu hitnu pomoć da pošaljem odozgo. Znači, mikrofon mi ne radi. Kaže, zdravo kume, radim. Ne radim mikrofon, a? Da, pozdrav za Vulkan i za Mareta opet. I ja. Tako je. Sve je tako. Ovi kada budu rešili slučaj... E, dobar... Ko je terorista u hitnoj pomoći? Dobar odmah si, imaš... Odmah će biti transportovan u hitnu pomoć, na licima mesta. Imaš već 5 lajkova, brate. Dobar si, dobar si. Toliko sam dobar, da nisam svjestan toga. Evo, imamo gore u Somborskoj, iznad Somborske gore. Teroristi. Opet neki teroristi stavljaju bombu. I sada mi šaljemo ovaj motor sa policijom. I onda šaljemo vatrogasce gore to da reše. A zašto nam trebaju vatrogasci da reše ovaj problem? Da. A da uklone bombu. A policija će treba... A policija treba da uhapsi osumnjičene. U Gornjoj Matejevačkoj 225 četvrti prilaz, znači to je kod ovih gore zgrada. Nisam znao da tamo ima bombaša samo ubice. Jebija. Evo ga ovdje pošaljimo. Dobro, hitna pomoć ide dole. U hitnu pomoć. I sada mi tu ubrzamo igricu da ne bi čekali. A onda dolazi novi slučaj. Pa stavio sam vas. Imamo intervenciju duvanište, opet neko hakuje nešto. A, strašno, vi hakeri po Nišu ne znali toliko ima. Ovi gore rešavaju, posle će ovog policajca iz Komrena da uhapsite tamo, ako treba, ako vi ne možda ih uhapse. Da, treba.
Bitno je da Niška bude završila posao sa pet ekipa, pokrivamo ceo grad. I oni su završili ove gore, rešili su te bombaše, šta već, onda opet neki haker na bulevaru nešto hakuje. Trafo stanicu. Teško trafo stanicu. Mislim da tu nema trafo stanice. To mi mesto nije nešto poznato. A sada malo ubrzamo. Pošaljem ovamo, ovogovamo, ne ovogovamo. Helikopter vratim u centar. Ovog pošaljem opet za komranu iz Medoševac. Ovog motoristu stavimo malo da juri tamo dole pod željezničke stanice. Ima li turista, brat? Opet neko hakuje. Znači tamo jedan hakler rešen u duvanište, odmah dolazi drugi. E, vidiš ti to čuje. Roka, brate. Nesreća, saobraćajna nesreća. Šaljemo bolničare i... Obijaju neku banku. Ma ne, šta se ovo desilo? Saobraćajna nezgoda. Kakva vojvođanska, pa ovo je knjaževačka, čoveče, nije mi jasno kakva je vojvođanska. I šaljemo hitnu pomoć, jedan povređen, i šaljemo vatrogasce i ove tehničare tamo. E, a ovaj mi šalje, ovaj mi šalje 500 puta linkove da se napet sam na virus. Da bi mazda stajam, bud. A to je stari boss. Majko. Neki Japanac, brad. A misli da su dece samo na stima. Jebije. Imamo novu intervenciju, to je tamo nekako trošarine, ne, iznad trošarine, tamo. Delijski vis. Jedan povređen, povredio nogu, penjao se tamo u delijski vis. Kao što bi rekao jedan vozač, sibirski vis. I još samo 2,5 minute je ostalo, mi smo rečili, naša efikasnost iznosi samo 33%. Ja, dobra igrica, majke jebet. Ma odlično, dobra... da naučiš grad. Da znaš da ima hakera, hakler i terorista. Evo ga bulevar. Opet neki, gledaj, još jedan hakler na bulevaru, poslaću helikopter po njega. E, a imaju i one kamere, brate. Imaju i one kamere, brate, što snima. Znaš? Gde to? Pa ono video nadzor. Jel ima? Kakve video kamere? Nadzor, kao. Pa za autoput. A ovdje što imaš autoput? Kakav autoput, čovječ? Autoput prolazi gore, a ne možeš ti da naputnu rampu da ideš naputnu rampu. Nemaš ti ovdje. Nisu teroristi došli sa naplavne rampe, nego su se pojavili i odjednom stavili bombu. Niko ih nije primetio. Jebija. Sada neki požar krenuo, neko me zove. U čalije. Krenuo neki požar u čalije. Dobra fora, već. Ja već šaljem vozila tamo to da rešim. Evo šaljem i helikopter odmah da dode tamo. Da uhapsi neko kako je podmetnuo požar. A da šta mu ima i za Android? Za telefon ova igrica. Aha. Eto ljudi znaju, možda skine neko na telefon. Ima, ima. Ako ga mrzo duste iz kreveta. Bukvalno. Ima sad novi, ima novi Call of Duty je bio sad. Sad je to popular. Šta za mobilni? Aha, novi Call of Duty bez. Ne, drugi stream je bio za mobilni, ono što se streamovao. To i... PUBG je bi. PUBG, PUBG. PUBG, brad. Za mobil nijem i Lite. Evo. Imam ja, ali ne igram, brad. Ne igram. Ja sam igrao, dobio sam kutiju od kutije, ja sam kupio GTA 5 da se pohvalim. Evo. I sad mi opet na duvaništu već treći hakler se javlja, čoveč, evo. Na Vizantijskom kutiju, evo, tačna adresa 180. Ima i puno, e. Obradite ljudi pažnju na tu adresu. Ima hakler. Puno ima haklera, bate, puno. Znači već treći hakler samo na Vizantijskom bulevaru već, na duvaništu. Vatrogasci su završili svoj posao, vraćaju se gde se vraćaju. Imamo novi incident. U vatrogasnu stanicu. Nemamo novi incident, to je taj incident. Vatrogasci, pa da, evo. Vatrogasna stanica, nemaju vatrogasnu, a da, tu je. Da, vraćaju se u vatrogasnu stanicu po defaultu. Znači automatski se vraćaju, ne moram da ih selektiram da ih šaljem tamo.
E, baš to. I evo, partija se završava za 35 sekundi. Efikasnost mi se popravila na 43%. E, ali ovo kao evo, da pome... Evo imaju novog pljačkača. Ovo su, brate, ovo su napravili kao da pomeraš onaj snake, brate, ono, znaš, kao ona zmija što ide, brate, znaš. Ne znam za to. Ona igrica snake, kako se zove. Pozdrav za Danger Gaming. Znaš ko je taj Mare, ne znaš? Nemam pojma. Ja sam poznata ličnost, znači dobijam neke ljude, nikome ne stavljaju trening. Nemam pojma, brate, nisam... Ne, ništa. E, ali ovo su evo, napravili Raja, kao... Brate, ovo su napravili kao pokretne televizore, brate. Kao mali pokretni televizor, brate. E, gdje to? Pa ovo što se pomera, kao televizor malecki izgleda. To neka igrica. Bukvalno, brate. E, šta ćeš da ćeš da nađeš, Mare? Kada si našao za GTA... GTA ima da igramo roke. Ma ima da igram u Rocket League, brate. Ma streama. Nema to van Steama, nešto. Van Steama? Mislim da, mislim da nisu napravili multiplayer još. Free. Šta imam 5 lajkova, imam 3 lajka, čoveče. Ha? Ili mene nije učitalo dobro, imam 3 lajka. A nije ti, nije ti učitalo, refreshuj. Pa refreshuo sam, imam 3 lajka sam. E, pa onda se meni ubagovalo, meni stojalo 4, man. Neko dislajkovao nešto, ne sviđa se. Nice. Iako sam vidio, pisalo je 4, man. Meni ne refrešuje dobro, tebi kasniti stream, meni neka... Ili mi kasni stream, Tebi kasni stream nešto. Nešto ubagovalo, verovat. Možda i meni nešto. A pazi, ja pisalo mi 4 piše. Če da ti slikam da viš. Da li mi još stoji, man? Dobro, ali ja ne mogu da uđem dok ne završim. Mogu da uđem, ali da napravim Aha. stream. Mora da je neko ti slajko. Ma nema 3 lajka, stoji dalje, nebitno. Evo, mi trenutno u centru imamo... ozbiljnu intoksikaciju. Neko se otrovao. U centar se otrovao. Pojio nešto pokvareno, nešto možda nekoj ćevabdžinici. Neku brzu hranu u pojezu. I to se rešava za 55 sekundi, ako se partija završila, mora da se reši taj slučaj. I slučaj je rešen. Šta smo mi na kraju dobili? U suštini ništa, u stvarnom životu. Ali efikasnost je 33%, znači rešavanja slučajeva. Šta smo mi uradili? Evo, sumiramo. 15 rešenih slučajeva, za dvoje ljudi zatvoreno. Tu si Mare. Jesi tu Mare? Tu sam. Znači imamo dvoje u zatvoru, 8 je... Tu sam, nego sam stavio... ...8 kazni, 4 završeno u policiji, 6 je izvlačeno, reputacija mi skočila za 16, znači... šta još? Dobio sam 5000... Zato što sam igrao partiju, dobio sam 5000. Tačno ubagovao, brate, YouTube. I meni, tebi. Biće to rešeno, naknadno. Imam 12.000 dolara nagradu od rešenih slučajeva i još 27.000 od nekih drugih. Fine, to je kao ono, nagrada neka. Ne, reward je nagrada, ali fine, to je neka dodatna nagrada. Kao napojnica. Dobio sam, čovječe, duplo više od napojnice nego od nagrade i od... Bukvalno, brate. 7000 dolara otišlo na platu, za vozilo otišlo 7000 za gorivo. Ljudi se šetali mnogo. Više za gorivo nego za platu otišlo, čovječe. I totalni profit mi kad za sve sabere 29.808 dolara. O, dobro, i to je nešto. I to je nešto. Šta se desilo sa ljudima? Jedan moj... ovaj bolničar je dobio promociju, znači dobio je više, mora da ga plaća verovatno, to je suština. I može verovatno bolje da vozi, da leči, šta već. Jedan isto policajac je isto dobio promociju na pređenje,
Da, to je promocija unapređenje. I dobio je veću platu, dobije. Ja, jedan je policajac povređen. I to je suština, ovdje imamo levo šta smo sve dobili, kako su rješavani slučajevi. I tako to. I mi se sada vraćamo na početni ekran i šta moramo da uradimo. Oni što je povređen mora da ga zamenimo. Ja srećom imam jednog policajca u rezervi. Nema neki ocjene ili rezervi i njega stavljam na mesto. Znači čovječ je povređen ovaj iz helikoptera, pa nisu ga valjda udarili palicama u helikopter i izvlačili ga da ga povrede. Znači, ma u te pali ga bate. Čovječ iz helikoptera došao i oni ga povredili. Ludaci bate. Koji ludaci to moraju da bude? To su teroristi s bombama ga gađali. Antiteroristi bate. Teroristička jedinica, brate, ova, kako se zove? Pa oni nisu teroristi, oni jure gde im kažem, jel? Sad sam zaboravio. Brate, prvolinijski, a ne krvolinijski. Imamo jednog vatrogasca, koji ima određene ocene, da vidimo da li neki vatrogasac ima gore ocene od njega, da ga zamenimo. Driving. 99, to ima 6, imam 6, imam. 233 mu plata, on 266, pa ovaj sigurno bolje od ovog, ali... 33 tek 263... Da, ali ovog bi trebalo stavim dole, kod ovih što popravljaju, on je dobro popravlja. Znači evo, kod ovog dole ću ga stavim. Mehaničar. Da, mehaničar, dobar. Kod mehaničkog vozila. E, dobro. I šta mu je stavljam mu da... Ima da se da leči i da popravlja ako treba, ako ispadne nešto, da mora da leči neku mačku ako treba. Oni spašavaju mačke zbog toga, ambulanta neće da spašava mačke, oni leče ljude. Nisu veterinari. I šta ja sad imam? Imam 130.000 dolara. Šta ja za te pare mogu da kupim? Šta meni ovdje fali? Meni fali bolnička vozila. Mogu jedno brzo vozilo da uzmem. Uzet ću jedno brzo vozilo. I novi tim ću napraviti i stavit ću to brzo vozilo. Mhm. I kupit ću... Dva čoveka. Dva dobra čoveka. Trebam jedan dobar vozač i jedan dobar što leči. I jedan dobar šofer. Uuu, pogledaj ti ovo ima što ima ocjene. Ima 99 i za vožnju 97 za lečenje čoveče. A ja sam inače stavio tim ljudima pancire. Jedni imaju first aid kit tool, to je znači za prvu pomoć i jedan pancir ima, znači da brzo leče. Mhm. I da bude zaštićen koga puca neki terorist ili neki ludak. Šta ga znaš. Nemaš ti bolesti gdje sam u bolnici. Dakle, da sam bio mali, verao sam da sam u bolesti gdje su u bolnici. Jebija. Šta još imamo? Ko je još dobar tu? Da njega regrutujemo. Ova žena daje dobro brzo prvu pomoć, osim da je 4 ocjenu ima za prvu pomoć. A ovim 81, ali ova bolje vozi. Bolje mi. Stavit ćemo ženu. I sad ako krenem partiju, ja nemam nikog. U rezervi ako se povredi moram poslije da kupujem čovjeka nekog ako se povredi. Treba nam rezervni igrač. Ne, imam dva rezervna, jednog iz rezervne policajice i jednog rezervnog vatrogasca, ali nemam rezervne bolničare. Ono. Jebi. Nemam veze, ako se povredi kupujem, imam dovoljno para, ima 40.000 čovječe. A nema veze, evo kupit ću im dva pancira. I oni da se zaštite, ne zaštite samo... Dobre, vat. I imam 37.000. I krećemo novu partiju. I gdje ja njih da stavim? Stavit ću ih ovamo negdje kod... Negdje, ne neko, kod bubnja, ovi su kod bubnja. Da sviraju bubnjeve, vat. Mare, nemoj da pustiš muziku, može Google stavljati. Neće se, neće se. Ne znam da li se čuje muzika ovamo u streamu. Ma kakvi. No sam bi već bio stranje, brate, da je onaj popiranje. To, posle 2 sekunde bi pao stavljati. Bukvalno, da. I sada kreće ono u partiju. Duty. Ubrzamo maksimalno, maksimalno ubrzamo partiju. Evo, i odmah dobijemo prvi slučaj, neki ludak mnogo brzo vozi. Ne, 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 greška ljudi. Vehicle theft, znači, lopov je ukrao
auto i vozi i beži. I šaljem helikopter da ga juri, svaki slučaj koji ne može da ga stigne. Ma opet ko neku banku, pa beš. Ide 140-120 na sat. Tako pišu u opisu, ja ne znam. Kao Jugo da sam kupio ili Fiću da ga juri, a ne neki BMW ili Škodu. I šta se događa? Neko me zove, neki čovjek je povređen. Ne, ne, dete bacili u kontejner, šta bre? Eto, treba uhapsiti. Da, da, neko bacio bebu u kontejner, čoveče. To imaju igricu i bacili. E, sad to treba duvati, žbate. Došla čak i u igricu. Sad to treba u zatvor, nije 40 godina. Da, da, najmanje, ma to treba. Najmanje. Dožu od tebe. Čoveče, a znaš šta je fora? Pogledaj. Ja moram da šaljem vatrogaca spašava bebu, a ne ambulantu. Papu, vatrogaca. Koji car je ovo pravio? Nemam pojma, biti. Znam ono. Ne, vatrogaca treba. I šljake mora da ga šaljem ovam ovde. Da spašava bebu. E, a čekaj, a aerodrom nema, ne možeš da letiš nigde. Aerodrom. Aerodrom, brad. Ima ga aerodrom, ali nikad mi se nije pojavio nijedan zadatak. Ej, bio. Ima ga na mapi. Pa, vjerovatno, nema igrača gdje da leti. Pa ne, nego nema ulice do tamo. Ima neka ulice, ali to nije to. Vjerovatno, zaključeno. Ne, nije se pojavio zadatak. Pa to. Ne, možda uopšte ne možeš da rešavaš. Pa, moguće da nema, moguće. A pojavit će se sigurno ako bude imao. Hadži Prodanova ulica, šta se događa gore negdje u Durlanu? Poneko polomio kosku, čovjek, žena polomila kosku. E sad treba da zoveš hitnu pomoć. Pa da, evo, poslao sam hitnu pomoć. Dobro, poslao sam, neću šaljem drugu sa trošarine. Može neko bude trebala hitna pomoć na trošarine. Pošaj dva kombija, bate. Ma šta će za jednu slominju kozda kombija? A fora je što ih oni voze ih do ambulante, kada nekog pokupe mora da ih odvezu po defaultu. Znam. Ambulante, mora se vraćati. I jebija, vrat. Dobro, blizu su. Ja, nije ono što igrice, ne znam koje je pravilo. Problem je što je sve na engleskom i ponavljaju se slučaje, i to je jedini problem. Treba da ubacimo neki patch pa da priču na srpskom i da se bilo srpsuju. Pa to. A, stvarno je čudno, po neko nepoznat mi se javi. Juče mi se javio isto jedan nepoznat, sad mi se isto jedan nepoznat došao sa mnom. A ja se nigdje nisam reklamirao, to mi je dobro čudno. Ja sam reklamirao klip na Face. Moguće. Da, nije došao s tvojeg Face-a izgleda. Znaš li je paketu recimo? Ha? Paketu neku, znaš? Ne, pojma koji je, pa taj. Pa taj došao. Ne znam koji. Znaš tu isto. Ne znam koji. Neka pucačina veš je bila. Moguće sam reklamirao na Face, tako da vrlo moguće sugat. Znaš. Kao ima mnogo ljudi po onim grupama, brate, kao moguće. Da ja ne kušam. Znaš. Ovo pušeno, brate. Šta sada se događa? Događa se sljedeće. Neko je upljačkao nekog, ja sam poslao policiju to da reši da ga uhapse. On ima palicu, eto. Čak se vidi šta ima. Dešava se da imaju pištolje i kalašnjikove neki put. Gde se to događa? Događa se gore kod Somburske. Na početku Somburske gore. U Panteleju se događa. Ono su ga sad uhvatili. Pantelej. Ulica se zove Krvska, nisam znao da postoji ima to ulicu u tom delu. Ja rekao Pantelija. A da, pazi foru se, treba neko da ga transportuje, šaljem helikopter od mene da transportuje, znači da me čekam. Treba kupim jedan za hitnu pomoć da ga transportuje, znaš ono, za hitnu slučaj ako je daleko. Tu. A da, evo mali grad. I šta se događa sa zapravo? Ima Wi-Fi file transfer. Ima Wi-Fi file transfer, brate. Da. Da, ko će da ima. Transferišeš, brate. Da. I šta se sada desilo? Desilo se izbio požar u garaži, ja sad se moram da šaljem vatrogasce tamo. I onda mi ovo izlazi mi da mora da ga zapitkujem tamo kolika je vatra, ima li automobila, da li je neko izgoreo, da li nije izgoreo, da li je nekom otpala ruka, nova glava, nebitno. I onda ja na kraju kažem, dolaze vatrogasci, moraju da dođu ljudi.
Oni će da dođu kroz sat vremena kad se požar raširi. No nije bio. Takvi su ti vatrogasci, bet. Ja, no, ja čudno kad se nešto zapalo i vatrogasci. Ja sam poslao helikopter i poslao sam ovog i oni opet ne mogu da ga prevezu, imaju bar jedno mesto tog jednog da prevezu. Mi mora da šaljem iz Komren vozilo. Jebe ja. A šta se gore događa na Kalač brdo? Na Buben? ulica Sudijska 206 adresa. Čovjek je nađen bez znakova života. Kako bre bez znakova života? Pa nije ono. Ne, ne da je umreo, bete. Pa to je, u te palina. Nesvjesno, nesvjesno. Pa u te palina. Nije svjestan svoje nesvjesti. A to... Verovali li ne? Opičio ga neko sa snajperom. A nije, gde gorimo snajper. Kao snajper, sad ne igramo neku pucačinu. Pa teroristi su malo pre u prethodnoj partiji pohapšeni. Šta ima da ga neko puca sa snajperom? Jebi je. Ovi ne može da reše gore slučaj u Somborskoj, ni ovi ni helikopter, ni motor, treba da ga voze kolima. Šta se sad događa? Opet neko hakuje nekog na bulevar, pa nema ovi bulevarci i izduvanište, hakeri i hakleri. Obaraju samo neki sistem. Bukvalno. Šta sad, svi krnuli s ovim čovječu da ga prate, kao da prate predsjednike čovječu pratnje. Ove policijske stanice. Kao da im treba pratnje. Šta se opet događa? Neko se napio. Pa ništa ispod... Pa jedan što se napio, nego dvojica se napio. Pa ništa ispod... Aleksandrov jedinitelja, 273. Ispovraćaj se pa ćemo biti boje. Ma da li mora da ga hapsi policija? Ovo mora da ih hapsi. Nije mi je. Ne možeš ti u centar da povraćaš. Ili na periferiji tamo gde je van mapa. Tko je van na periferiji? Brzi broj na periferiji. Evo čak, pazi, brzi brod na periferiji, a Pasi Poljana nije. I 9. maj na periferiji dole, ovo sve ovo. Šmatevac nije na periferiji, Medoševac nije. Popovac je na periferiji, nek ide tamo pa neko se napije, šta je došao. Bukvalno. Oni imaju tamo neki kej, sredin kej. Nije bilo, brate. Nije samo sređen centar. I sad ja tamo poslao vozilo, oni... Opet ispod neki cirkus, čoveč ispod cirkus dole kod žlaničke stanice, njega tamo poslao gore da rešava. Ovo ne valja. Mare, verovali ili ne, gledaš li na streamu šta se to događa? Mare, vidiš li na streamu šta se događa? Mare? Mare, ispod sa streama. Nebitno. Ovaj stane u drlanu, a ovaj neka ostane u duvaništu. I šta se sada događa? Moram da hapsim 5 čoveka tamo zbog žurki. Ti si pukao bio nešto, šta? Izašao si? Nešto sam pukao, brateš. Moram da kupim sad još jednu policijsku ekipu, ovo mnogo malo. Brate, počelo da kuje sve do jaja. Šta se događa? Neka pljačka se desila, ali znaš šta je problem sad? Šta? Desila se pljačka... A ne, moraj ga usmjeriti. I mora tamo da šaljem jedno vozilo. A šta se desilo? Luda žurka, negde tamo kod žlaničke stanice. Dalje još, ne znam kako se zove to naselje. Ledena stena, da, ledena stena. Tamo se dešava žurka i tamo moram 5 ljudi u kapsu. A imam helikopter i vozilo sa 2 mjesta, treba mi 5 mjesta. Helikopter ima samo jedno mjesto, to je problem. A nema F-16, nemaš F-16. Nisu dali F-16. Pa nema... Sorry, ne F-16, nego MIG. A nemamo MIG u ponudi, znaš, ono, u Amerikanci pa u igricu nemamo MIG-u. MIG-29. Pozdrav za kumu. Kuma se javlja na stream. I eto gde mene kumovi mogu nađu na streamu. Ono me nalaze kumovi na streamu. Tu me obavezno nalaze.
I šta se tu još događa? Da, ledena stena, pa ne može ovo da se reši, pa ne može. Au, čoveče, ovi dole se pucaju, ovamo, gde se pucaju? Iznad centra, parka. Starca u jadina, da, pucu. Starac u jadina. Ulica Starca u jadina. Ima čak čovek ulicu, nisam znao da ima ulicu. Ko je taj? I imamo opet neki haktar na bulevari. A samo bulevari idu vani, što to su ti bulevari? Znači to je... Tamo imamo i povređenih i treba im pomoć. I trojica se pocije, čoveče, i ovi... Pobiće mi čoveče i ove bolničare. Ovo ne valja. A ne, mora da šaljem ovog... Gore s... Gore s... Šta? Sam ga prosto. Ali još ne može da reše slučaj, ono da pohapse ovog... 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 Ne, moram da za malo igricu, ne rešite, ne mora još jedno policijsko vozilo, još jedno ambulantno, nego dok ja to pređem slučajeve, dok to rešim. Da, imam 5 lajkova, stvarno ima, ne mogu da verujem. Pa ja ti kažem da ti ubago ono nešto. Kako se ovo bago? Ne, pojma. Da se sada događa... Dalje se da opet ispada ovakve sliče, sad su makleri pobegli u centar. Verovali ili ne. Otišli ući u shopping centar. Ovo je nišće, oveče nije Beograd. Ne znam, zajebali se. Opet nima više centara nego Beograd za shopping. Ma, brate, ja ti te shopping ne posjećujem, to bukvalo. Da, dobro, ti samo streamaš. Šta će ti shopping kada možda streamaš, šta će meni shopping? Ma, ja sad imam shopping za pravi društvo gore. Promajali se dole do stop shopa. Pa već, no. Do stop shopa, do Linde, do Amana, do Disa, do... Jebija, već. Da, nismo htio idemo do Mercatora i... Vidiš koliko mi imamo stopa. Vidiš koliko mi imamo tržnice. To daleko jebija. Treba se ide. Isto ko i ovo. A dobro, vamo u BD ima Urće, ima Delta, imamo za šta još imamo. A ima sve. Ma ima Pukurce. Sve ima, samo treba pare da najviše. E, dobro. I šta se događa? Evo, stiže mi poziv, Gangva Štabre. A, pa nisam znao da ima banda tamo. Gde je ova banda? Banda na bubnju. Znaš da ima banda na bubnju? Odmah ispod bubnju ima banda, znaš? U Trebinskoj ulici, ako nisi znao, u Mišu ima i banda. Imaju, isto kao u... Ja treba da hapsim. Isto kao u Sampo, brate, što imaju bande. Tako u Urala imaju bande. Mora da šaljem u policajicu. Mora sve ekipe da šaljem. Imamo... Dimitrija Tucovića, nisam znao da ima ulica u Medoševcu. U Medoševac. Saj. Medošević, kaže jedna voditeljka, Medoševac. Treba da pošalješ mu. Imamo dva povređena. Koji su pa ti? Pa na šta je Gengvar? Bandi, šta je reći. Brat, bandi čoveče, ispod bu... Odmah tu. A, to. Ispod bu... I šta je... Brat. Šta, ovde imamo petoricu i dvoje povređena. Gengvar. I idemo. Evo motoristu mora pošaljem u Medoševac, brzo će on. Pa on, evo gledamo, jurimo se, ovaj preći onda od Medoševaca, nego ovaj sam do centra, do bubnja čovjek, gledaj. Gledaj, da, stižu faktičko isto vreme. Verovali. Novi, imamo novi incident. Da. I sad ja mora da šaljem lampu kola sto šaline. Šta se događa, učeli je ispod cirkus. Sobraćaj od strane pijenog vozača. Čoveče, kakav incident, to je na kraju ulice tamo, na kraju čelije, u slepoj ulici bukvalno se desio incident, šta, nije mogao da se parkira, pa da, bio pijan, došao sa nekog veselja, i šta se desi, napravi udes, udari u banderu i napravi udes, i udari nekog to. Kao ono iz onog klipa, znaš, kaže, žurio sam, znaš ono, mere. Oduzeti na dužu vodu. Kaže, polako i sigurno sam vozio. Polako i brzo i sigurno u isto vreme. Da, je polako mi udari.
Treba da pošli. Da, morao da pošaljem sve ekipe ovamo, zato zbog čega? Gengvar? Da, nisam još rešio. Oni se pucu, ima još ranjenih, još povređenih i onda to mora još da se rešava, nema što odjedno. Te kažem, mora da pošalješ i interventnu i saj. Ne, pošalješ dvoje povređenih, a onda umeđu vremenu ispadne da ima još povređenih, još se ljudi povredi. I moji ljudi se povrede i ovi se povrede i onda moraš sve ekipe da šalješ tamo. Onda imaš 10 povređenih na kraju. Umesto dva povređena 10. A šta se sada događa? Na bulevaru, na početku bulevara... 10 kombi, ali kam, a bolec. Ha? Čovjek toliko dobar haker da iskakovo da meni ne piše kulic, nego piše samo broj 8. Svaka mu čast. Teo da pobegni od toga. Ali ne usme. Rešili, ovamo treba samo. Sad ja moram ove policajce da šaljem, a ovo ne možeš da rešim. Ovo ne možeš da rešim. Mora da za sljedeći game uzem još jednu policijsku ekipu i još jednu interventnu. Sada mora helikopteri su da pošaljem najbolje ovamo u čelije, pa samo helikopter može u čelije da stigne za 30 sekundi. I rešio sam. I ovaj game je ova partija je završena. Ova partija je završena. Pazi ti to Mare, poslao sam da reši u čeli je problem, on helikopter ne može da reši, nema transport. Znači helikopter ne može da reši. Helikopter može jedino ove haklere da juri. Si tu Mare? Tu sam. Ja sad kao golub, znaš da si te čujem i te čujem, ne radi mi mikrofon, pucam i sistem. Ja se čujemo se, već. I srećom, pazite to, šta se sve događalo, niko nije povređen. Od mojih ljudi, povređeni su sve ljudi. Pa treba da imaš F-15 i F-16 i onda leti. Imam helikopter, ali helikopter ne može transportiti, može samo da reši problem sa ovim haklerima, to je to da ustanovi problem da hapsi na pamet da transportiti. A to ti kažeš. I šta se sada desi? Pa jebi ga kad... Promocije, dva policajca i jedan bolučar. Kad nisu ubacili migove, jebi je. Pa ne može, aerodrom ne radi, aerodrom zatvori. Aj, jebi je. Prebačen u Beograd. Jebi je. Treba da skinem Beograd da igram, igrat ću u Beograd. Da vidim da li radiš tu tamo bar aerodrom. Ako ne radi aerodrom, onda stvarno... Nešto ovde nije u redu. Šta imamo na kraju? Na kraju četvorica završila u zatvoru. 13 je... Platila neke kazne. Devetorica je hospitalizovano, znači završilo u bolnici, a to su bili svi neki kriminalci ili obični ljudi, nebitno. Imamo 11 izlečenih, nebitno, kriminalci ili obični ljudi, to ne piše, nije ni bitno. 27 reputacija je skočila, znači... Za 27 nekih jedinica su ljudi unapređeni. I imamo 63% efikasnosti rešenih slučajeva. Imamo 25.000 nekih nagrada, ne 25, ima više, 50, preko 50, 45.000 imamo nagradu od ovoga i kad se odbiju troškovi 30.000 sam dobio čisto. I to je to. I sad imam 67.000. I šta ja moram da radim, da li kupim jednog policajca ili da kupim jednog bolničara? Šta mi ti preporučuješ? Mare, šta mi ti preporučuješ, pošto niko nikog drugog... Policajca, bet. Kog policajca? Policajca, bate. FBI. Što imam? Da, na FBI imaš motor, imaš kola, imaš interventno, imaš helikopter. Imam 67.000. A, ne, imam samo... Interventno. Kola znači? Interventno. Pa nemam para za interventno, 80.000, ko što imam 67. Kupi interventno. Se tu, ej. Nemam, ona košta 80.000, imam 67, tu se treba da kupi ljudi, znači mogu kupi policijski auto koji košta 50 i mogu motor. Kupi policijski auto, bat. Pa to, ima dva mesta, on je brz. A nešto mi zabavno ovo, brate. Zabav mi pustu tank, brate, nešto, to jaj. Dobro, ovaj nije kao feature, 150 na sat.
320. Čujem ja tebe što pričaš. Ima recimo može da pobegne jugo, interventio, ne valja interventio. No što mi zabada ovo majko, nešto mi zabelalo brate. Čekaj. Dobro je sve dok te ne ubada, samo uvijek te zabada nemoj. Pa to ono. Tu bada. Imamo Kylie Robinsona, on dobro vozi. Aha, imamo, da. Ne treba mi rezerva. Ovo imam loše ocene. Nisam brate, nego mi nešto zabode, nešto do jaja. Ali meni ne treba toliko dobra vožnja. Jesi uzao politijski auto? Uzao sam, sad gledam kog da kupim. Imam jednog iz rezerve. Jebi ga, zabavu mi nešto brate do jaja. Sad više nemam rezervu. 3000 košta puška. Daću im dve puške i dva pancira. A znaš šta je najjače što ja tebe čujem odjednom i samo te odjednom ne čujem. To je kao... Nešto zabada do jaja. Bada ne bi me ni čuo. Bila bi mrtva tišina. Al čujem te kao da zabude brate ono. Znaš. Ne znam šta je problem. I... Moram obaram sistem brate, ali mrzi me. Iskreno me mrzi. Evo još ovaj game. Hoćemo sampa posle, e. Šta? A je, može. Hoćemo sampa, e, to. Može nego možda da... Aha. Da ono podesiš, znam. Da, podesim. Ne, samo promenim, nebitno. Znam, ona scena šta je već, kako je. I to je to, kupio sam vozilo, kupio sam policajca, ovi... Ovi dobro, jedan puca je, drugi loše... Dobro, jedan dobro vozi, jedan loše puca, nebitno. Ovog ću... helikopter ovde, aha. Gdje da stavim ovog? Jedan Durlan, jedan... Vidiš kako izgleda Niš, Mare, si naučio Niš? Vidim, mate. Evo ti prilike da naučiš Niš. Da stavim jednog... Ovde, jedno, dobro, helikopter tu u centru. Najbolje da helikopter šaljem kada, ili motor da šaljem samo kada se desi ono, kada neki hacker bude, jer oni to mogu da reše. A ovi ostali to ne mogu da reše. Mogu da reše, nego ne mora da se transportuje taj čovjek. Jebi. Da sam dobro rasporedio vozilo. Yes. Eto. I krećemo. I ubrzavamo se maksimum dok ne dođe prvi slučaj. Prvi slučaj dolazi brzo. Da, zabol mi stejam, brate, vidimo što mi zabolo, znači stejam, jedno. Pa ne, nego ja nabijam ove sate, pa vidim što zabolo. Vidim ja nešto me blokira, brate. Izgleda bio neki update. Izgleda? Aaaa. I šta se sada događa u igrici? Događa se sljedeće. I imamo intervenciju u pasi poljanu, neko povredio nogu, pa nije igrao futbol sigurno, ko zna što je igrao. Košarku. Košarka, da, oni su poznati po košarci. Pasi poljana je najpoznatije mjesto u Nišu za košarku. NBA. Sada me neko zove trenutno. Ulica Larazila Trifunovića, gdje se to nalazi? Kod mene se nalazi, u Vrežinu. Odmah ispod mene dvo ulice. Ne, nisu manjili naziv ove ulice. Nisu. Ne, šta se desilo? Ude se desi, opet neko vozio. A? Ima dvoje povređenih, mora da šaljem onu od Ozgo sa tehničkih fakulteta, mora vozilo čak da šaljem. A trebao sam izgleda da kupim neki kombi, ne može, dvoje povređenih. Ne, dobro. Ali šta sad ja moram da uradim? Moram da pošaljem policajca koji će da ustanovi počinioca. I da, neki ludak vozi tamo po Komren, evo, morali da ga uhvate. Srećom sam imao jednu policiju. Uhvatit će. Interventna, kako da nazovemo ovo vozilo? Interventna, ima dva mesta. 150 na sat. Lamborghini možda im pobegne, Jugo ne može da im pobegne. Jugo Fića ne mogu da im pobegne, Lamborghini može. Pa kakvi Jugo nema šans. Jugo ne može. Jugo može interventno i da pobegne. Ide 120 na sat. Ovo je u gravira 130 i pobegne interventni. Znao za to rješenje. Jebija, znao. Ako Jugo pobegne interventno, Jugo revira 130 i pobegne. Ovo tu nagaziš, bate, hardcore. Interventna jedinica, bate. I šta se sada još događa ovde? Aaaa, mora da ga transportuju.
Ja sad sa trošarine, ne, iz Gabrovačke reke čak mora da šaljem neku. Strašno. I sad ću ovog motorisu da preusmerim u čalije, neko vozio, šta je se desilo? Neko vozi u pogrešnu traku u čalije, gde u čalije možda nađeš... A čovječe, znaš gde je smešno? Ne, a ne, ne, trči neko po Knjaževačkoj u pogrešnom smeru. Vozi u pogrešnom smeru i ubije nekog tamo. A znaš da stvarno tu ima dvosmerna... A moguće, pa se, moguće. Ima pogrešan smer, kao na autoputu. Moguće da su tako napravili, jebe. Ne, ne, stvarno postoji, ta ulica je stvarno odatle, do tako. Da, možda ulitiš u pogrešan smer, ima, znaš, odvojene, odvojene su smerovi. Onda su tako napravili. U tom delu su. Tako su napravili, onda. Pređeš. Znaš, u tom delu samo, to je kratki deo, 500 metara možda, kilometar, ne, da, da, da. Neka bude i kilometar, nema ni kilometar. Nije mi je. Eto, poslao sam ovog motoristu, ne, to su dvoje njih vozimo, ne, to možda reši recimo motor. I na motoru to mogu da rešim, ovo haklere da hvataju, helikopter možda hvata haklere. Odu tamo napol te kazne ga, on ode posle u zatvor, to je to. Evo, hakleri su se javili, gde? Koja je tu ulica? Zetska. To je negde kod... Zečevi. To je negde kod... Bulevar Zorana Đinđića, mislim da je tada tamo. Da. I on je dobio ulicu. Jedno blizu parka, ovamo, kod... Nije hitna pomoć... Pa da, kod bolnice, da, to je kod bolnice, ovamo, da. To je Bulevar Zorana Đinđića. I sada sam ja pošao oni da reše haklera, oni će reše haklera. Imamo dva ambulantna automobila, ti treba da se vratiš gore. Ja, brate. Šta se sada događa? Sljedeći poziv. Nekom je ukraden automobil. I sad ja pečem s njim. A istovremeno, meni se učitava ova adresa ovamo. Bulevar Nikola Tesla, pa da. Sad mora šaljem vozilo neko. Odhitno. Šta ga on pita, da li je on parkirao vozilo na pravi, pravopisno li je parkirao vozilo? Nije. Napiši mu kaznu. Nije, i M će da mu napišu kaznu, ja mu ukrao auto, iskoristio to da mu ukrade auto. Samo da napiši kaznu, pa sljedeći put ne proba da parkira. M sad ću da mu napiše kaznu, a vozilo nije kod njega, pazi ti to. Kako je to napravio? Ma ludilo, brat, ludilo. Šta mi sad još imamo? Sad da šaljemo interventnu. Desio se udes. Gde se desio udes? Udes se desio kod Parijske komune, a to je na bulevaru. I to je čovječe gde je parking mesto, ja znam to mesto gde se nalazi, to je parking mesto. Slepa ulica, kako mogu napraviti udes u slepoj ulici? Ovi, ne znam, ljudi po Nišu prave najveći broj udesa po slepim ulicama, ne znam što, prvo se ovo dešava sa ljudima. Prvo moguće. Da, ti ne me gledaš više na streamu, gledaš nešto drugo. Gledam. Pa zašto piše samo jedan? Da, opet nešto izbagovalo. Ovo, robot. Da. Tu ti je neki bug, brate, dojale. Opasan bug. Opasan bug, brate. Sada u desnom uglu ekrana da stavim stream, ovo sad provaljujem. Nega su ga ubagovali, nego sam... Aj, sam... Sad je da su privazar da čisti. Sad, vrlo moguće da ću da... Pa se sada desilo incident. Desio se opet neki udes. I treba da pošaljamo... Ide mu napiši kaznu, brate. Ne bi mu napisali kaznu što već, rešili su to, a sada se opet na starom mjestu Somborskoj i nekim tamo gore slepim ulicama opet desio neki udes. Verovao ili ne. Gledaj, na kraju tamo grada. Tamo negdje pored kasarne. Nije mjesto, tu ima isto policijska stanica, oni su stavili da ima policijska stanica. O medijima. Stavili samo da ima u centru i stavili ovamo, na bulevaru da ima. I šta se sada događa? Događa se
da ispao, ispao požar gore u komren, čovječe. A je vatrogas, ljudi nisu. A ne, ovo treba, dobro, jedni su tehničari, znači rješavaju ove probleme, ude 100, prepreke na putu, šta je već, šta se desi, ovi su drugi vatrogasci, znači ja samo jedan vatrogasci za ceo grad. Znači tu ima razlike, nije isto. Ne mogu da pošaljem tehničare gdje su vatrogasci, gdje treba divda, vatrogasci gdje treba tehničar. Obrnuto. Ovdje mi gore piše nikunici gdje treba da pošaljem drugo vozilo. I ta adresa gdje se to desilo je vojni put, gdje se znači rješava taj problem. Nema povređenih, a vatrogasci idu vam u de komren. I ta ulica se zove Odreskog odreda. A najbliža polina Ozren je kod Sokobanje, verovali ne. Daleko. A šta je to 40 km? Ništa. Šta se sad dogao? Ja sam se ubrzo mnogo. Nebitno. Dobre, brate. Ispilo mi dva slučaja da rešim. Šta je se desilo? Opet neki problemi, nešto sa policijom. Srećom, policija je bila na licu mesta i rešila je problem. I sada ti bi trebalo da izađeš? Pa ne igram kako ti igram. Evo, ajde. Crvetna jedinica, staj. Ko sad piše? Šta se sada desilo? Na kraju ima kod 9. maja čak na granici zone se desilo da je neko zvao. Ima i to čovječ, nisam znao. Metalika, brat. Na granici zone mislim se pošelje. Fox Morelli, klipavaj. Bubanjska, evo na bubnju neko vozi brzo, sa vladene stena i sjurio se na dole, ima udarni autobus. I to je jedan od zadnjih slučajeva. I evo ja završavam, Mare, pa ću da stopiram malo, pa možu posle ovo da odradimo. Evo posle. Posebno, ne mogu jednom. Pa to, posle. Dobro, idemo na sam. Opet neki hakleri, dobro, to ćemo helikopteri plus ove da šaljemo. Neko opet zove, pred kraj radnog vremena, kao i uvijek to je najljepše. Ima te, ja zaboravio podijeli video. Ma ne mora, vidiš da me ljudi znaju i bez toga. Hvala. Jednom po jedan dolazi. Znači ipak su već došli, da vidi. Da dođe po neko, dovoljno bi jedan po jedan. A tu su ovi iz grupe, brate. Koja grupa? Pa ovamo gdje sam šerao. A koja je to grupa? Pa neka moja gdje sam admin, brate. Neka stranica. Reklamiramo, nešto ne reklamiramo, sam servere i ostalo. Youtuber u pokušaju, mladi perspektivni. Sada se isto nešto desilo, nemam pojma nešto. Pričam s tobom, klikćem. Ja ne znam, ja klikćem po mapi samo nešto. Pričam. Brate, je li mogu i ovaj TeamSpeak, brate, ili nešto drugo baguje? Ko zna šta se tu događa, neke više sile, neke opasne stvari. Pa evo brate, Skype je nešto. Skype. Zatvori prozor ko ti brani. I šta se sada događa, na kraju, au, i nešto se dešava, na minut pred kraj, opet neki game war nešto. Ajde, ubag ovo privazer, brate, ne mogu da otvorim ništa, evo. Opet ispod game war u vrežinu. Vrat bandi. Ali pazi, u vrežinu ispod game war. I to baš u sred tamo, kod dimske česme. Evo, sad sam šerovo, to ovoga. Dođe jedan po jedan da dođu, ne bi. Pa tu. Šta se ovamo događa, šaljemo sve ekipe za kraj, da završamo polako i to. Čekaj da šerujem još na ovoj. Pa ja već završavam. Nemo još da gasiš, nemo još da gasiš. To da me vide.
ono, znači ja šerujem ono gotovo. Šta šeruješ? Šerujem klip ono gotovo live. A ti u live? A kad ti pa tamo to. Ono međutim, ja? Pa to. Na misli forum. I sad dok ovi ovo... A, rešeno. I rešili smo ovo... Rešili smo ovo, u suštini dobili smo 25.000 dolara i dobili smo... Eto, šerovo sam samo na 105. Jedan bolničar je povređen, to je suština ove priče, ove tužne priče. I sad morao da kupim bolničara, čoveče. Ko je dobar bolničar? Nisam imao rezervu. Ovo je dobro forovat. Ovo je first aid, da je dobro first aid equipment. State i pancir, i to je to. I sad ja kad izađem i kada se vratim... Gdje da se vrneš? Ja mi inače i Apatin, i Albuquerque. Albuquerque neću nek se... Neću Albuquerque da igram, to je po defaultu ostaje. To, ne znam čega stavili Albuquerque, tamo duško samo ide. Pa čak i on prođe tu. Pojma, bret. A Apatin sam stavio, to je najmanji grad, najlakši grad. Da sam si... Površini je najmanji, najlakši za igru, to sam ga stavio. Da isprobam prvo. Sad samo ulazim je, da vidim. Brate. Da li mi se ovo sačuvalo, da ne mora ono, da se kreće igra. Da, jesi stopirao stream? Nisam. Da, sačuva se, kada da, automatski se sačuva. I to je bilo to od ove igrice i od ovog streama. Hvala na pažnji. Pozdrav. Pozdrav.